Ćao! U današnjem podcastu imamo novog gosta. Sa nama je danas Sandra Zeljković. Ćao Sandra! Ćao Milde! Sandra je naš student, učesnik programa 4 godine. Za malo je otišla 5. godine, korona, ali bi otišla. Ok, ajde krenemo od toga da pobrojimo gdje si bila i šta si radila. 2016. si bila u Ocean City-u i tada sam radila u Foodline-u. 2017. 2017. je bio Lake Placid i tada sam radila u Smoke Signals. 2018. 2018. je bila isto Lake Placid, ali ovaj put u James 21. 2019. je bila Newport u hotelu Viking. Super. I 2020. je tela bude... Za malo San Francisco. San Francisco, super. Ekstra je što je Sandra danas gost, zato što je neko ko je bio na toliko lokacija i stvarno ima mnogo toga da kaže. Meni je uvijek bilo krivo što nisam išao na više lokacija, ja sam sve 3 godine išao na jedno mjesto, ali opet svake godine kada sam završio nisam mislio da će i sljedeće godine i nekako se desilo. Ajde krenemo od toga kako si ti prve godine uopšte čula za Work and Travel, kako si odlučila da se prijaviš i kako si prijavila. Pa priča kreće ovako, tako što je moja jedna rođaka išla na program i bila je, verujem, u Atlantic City-u i ona je tamo imala jedno fenomenalno iskustvo i me je bilo jako zanimljivo, mi se sad čujemo sa njom, ona je tamo, snašla se. I to je bilo možda par godina pre početka mojih studija i onda kada sam krenula na fakultet, možda druga, treća nedelja fakulteta, išla je devojka ulicom i delila je flajere i dobila sam tada vaš flajer, međutim ja sam zbog žele da odem tamo, odlučila da obiđem više agencija, tako da mislim da je tad bilo jedno 5 agencija koje sam ja prešla, čisto onako štreberski, da vidim sa čime raspolažem. Međutim, kada sam došla ovdje u kancelariju, ti si me dočekao i bukvalno me je kupio tvoj pristup, ta filozofija da ste bili usmereni ka meni, da te stvarno zanimalo šta ja želim, šta očekujem i taj prikaz tvojeg i prezentacija samog Ocean City-a mi je onako kupila me za sva vremena, tako da... Hvala, nije plaćana reklama, ovo je bilo iskreno. Ovo je bilo skroz iz srca. Da, tad sam imao i dugačku kosu, kovođa ovali, to je bilo 2016. Dosta se promijenilo. Super, reci mi, da li sjećaš u stvari kako je išlo to iz godine u godinu? Da li ti svake godine završila program pa si bila ok, definitivno idem, ili se nešto lomilo umeđu vremenu pa ići ću ipak i ove godine i sljedeće i slično? Pa, ja sam nekako imala tu, da kažem, i afirmaciju da ću ići u Ameriku sve dok me budu puštali, što se desilo na kraju, ali to je bio jedan roller coaster emocija, jer svake godine, mislim, na početku to bude onako zanimljivo, fenomenalno, ima onda svoje putanje, ali definitivno svake godine kad se vratim, kada odspavam taj svoj zimski san od 20 sati, da se prilagodim, ja ustanem i prosto stvar koju uradim dođem ovdje kao, ja idem ponovno. I premišla. Da, tako da je to je bilo jednostavno. Rekla si, roller coaster svima stvarno i jeste, sad različito ljudi doživljavaju neko kad ode na program, bude uskićen tih prvih nedelju, 2-3, pa onda malo potone, a neko obrnuto, jesi ti prvo bila kao u euforiji ili si kad si došla bila gdje sam ja došla, trebala sam da se vratim kući i slično? Pa iskreno, razlikovala se godinu u godinu. Jer prve godine sam išla sa najboljom drugaricom i prva stvar te godine bio sam, znači, čist strah. Znači, dok mi nismo došli, dok ja nisam imala da postoje ljudi, da je to sve normalno, da je sve okej, jer smo putovali noću. Tada mi je bilo strašno na početku, međutim, kad je bio kraj, jako mi je već razmišljala sam da li želim kući, da li ne želim, jer sam osjetila tu neku slobodu. A kasnije jedne godine sam išla sama posle toga, pa da sam 3. godine išla sa momkom i 4. sam opet išla sama, tako da bilo je tu svega. Ok, da, kroz svoju priču znači shvatate da možete otići i sami, sa prijateljima, sa momkom, pauza, pa onda bez momka i dalje sve okej. Sandra je neko ko žonglira stvarno dosta stvari i to je jedna od stvari na koje sam, da kažem, pozitivno ljubomoran, šta si uspjela sve na programu. Stvarno jesi dobar primjer zato što na prvom mjestu, rekao sam, prošla si razne lokacije. Na drugom mjestu, jedna si od rijetkih osoba koja znam da je bila na programu i da je uspjela neke svoje hobije i neke svoje rituale koje imaš ovdje u Srbiji da preneseš tamo. Kuvala si na programu, to mi je fenomenalno. Stvarno, ja volim hranu i volim da kuvam, ali nisam nikad mogao na programu, stvarno me mrzelo, nisam imao baš neke uslove. Tražio sam izgovor, trenirala si na programu što je isto fenomenalno. Znam, ustajala si ujutru, kako si to u stvari uklapala, te neke stvari koje su ti ovdje bile regularne u
onako novu situaciju u Americi? Pa, evo ovako, to se mi je desilo prve godine, to se desilo nakon prve godine, kada sam se vratila sa 5 kila viška i kada sam bila onako od te hrane sve toliko naduvana i toliko, nisam se lepo osjećala jednostavno. I te prve godine sam bila taj, bukvalno, želja za radom i želja da steknem je bila veća od želje za zdravljem, od želje za normalnim životom. Tako da je prva godina moja prošla onako, kako što se kaže, premačići se bacaju u vodu, jer sam prvu godinu provela radeći. Znači ja sam dolazila do tih granica da sam znala da radim po 11 sati bez prestanka, na 3 posla, što je bilo, znači, apsurdno. Jer ja sam mogla da izdržim, ali onda kad sam došla u Srbiju i kad sam ja videla kako to sve izgleda, meni se to nisi videla. I onda sam shvatila, ok, ova godina je prošla kako je prošla, sad idemo ponovo, da vidimo kako će se naći. Da, reset, bukvalno. I te sledeće godine sam išla sama i jednostavno sam u tom periodu nakon Amerike usvojila neke navike i shvatila da su mi neke stvari mnogo bitnije. I moje zdravlje, samim tim izgled, nego čisto da ja idem kao ludak i da radim samo. Tako da, sledeće godine sam se pakovala sa šerpom. Znači, moja mama je bila šokirana mojom izjavom koja me pitala šta treba da mi kupi, sve ja sam rekla šerpa, tiganj, trebaju mi tako te noževi oštri. Onako stavljam se ti naravno da ćeš se nalaziti. Šta ti planiraš da radiš? Ja rekao, mama, vidi, više se ono ne ponavlja. I stvarno, ja sam sledeće godine, i svake naredne, znači sve 3 godine, ja sam se pakovala tako da ja imam svoj pribor. Jer mi smo živjeli u smeštajima gde ima bilo više ljudi, jednostavno moja želja da se zdravo hranim je zahtevala da ja imam i svoj pribor i sve to, tako da ja sam po tom pitanju bila jako čudna, odlazila sam sa posuđem, vraćala sam se sa knjigama. Tako da je to nešto skroz onako nesvakidašnje. Da, totalno si netipična, nisi se vraćala sa iPhone-om, sa tabletom, nego si se vraćala sa knjigama, a i odlazila si ne sa štiklama i ne znam, košuljama, nego si se odlazila sa šerpama. Reci mi, kako si uspela da uklopiš i treninge i odakle ti uopšte snage ujutru? Da li to možda poučeno time što si nekada radila 3 posla, pa si onda kad si prešla na jedan posao kao imam pola dana vremena? Ne, situacija je bila sledeća. Nakon prve godine Amerike sam upoznala svog momka i zaljubila sam njega, koji je zaljubljenik u CrossFit. I zajedno sa njim sam se zaljubila i u CrossFit. I tako da ja dolazim u Lake Placid i prva stvar koju radim i tražim da ima takva teretana tu. Jer bilo me sramota ovdje da počinjem da ne znam ništa. A ja rekao, ja ću u Americi, pa kad se vratim ja ću već znati sve. Samo sekund da prekinem, to je sjajna konstatacija koliko stvari stvarno možete opušteno da probate u Americi bez neke osude ili kao niko te ne zna tamo. Neke ovako zdrave stvari. Da. I potom ja nalazim to mesto koje je naravno na 2-3 brda od mene, pošto je to Lake Placid i jako je brdovito. I imam opcije da treniram ujutru u 6 i imam opcije da ne treniram. Tako da, ja sam već imala izgrađen život da je volim ranije da ustajem, ja sam trčala i u Srbiji mnogo godine ranije. Jednostavno, meni je tražilo tijelo, da kažem, fizičku aktivnost. I zbog, da kažem, i ljubavi i prema njemu i prema sebi, ja se odlučim da ja krenem s tim, uplatim ja sebi personalno, naučim kako to sve funkcioniše, pošto je to šika, olimpijska za dizanje tijela, meni to sve strano, ne znam ništa. I još da ne pričam sve na engleskom. Znači ja dolazim, ja njemu natucam i dalje, pošto sam tek došla u Lake Placid, pa ti meni objasnim, ću pokaži mi. Da, to je ovako, show and tell i... Da. Tako da, ja tu krećem, ja sam te godine radila 2 posla, ali mi je prvi počinjao oko 10 sati. Tako da sam ja svako jutro ustajala u 5, doručkujem, nešto na brzinu čisto da napunim stomak, trening, vraćam se, pravim ručak, na posao, odradim sve, znači čim dođem s posla, 10 sati, 11, ja sam gotova, znači... Znači si imala, ovo ću samo da se vratim na bukvalno kalendar, ustaneš oko 5, pola 6, doručkuješ, odeš na trening, vratiš se, kad počinješ na posao oko 10, ok, oko 10, radiš od 10 do uveče do 11, 10. I to sve bio jedan posao? To su bila 2 posla. To su 2 posla, ok, znači uspela da kupiš trening, zdravu ishranu, 2 posla i preživjela si. Tako je. I još sam imala vremena da odem sa sunča kad su bili slobodni dani, išla sam i na planinarenje. To su neke stvari koje mene, da kažem, onako motivišu u životu i koje mene ispunjavaju. Tako da, prve godine sam bila, da kažem, deo studenta kada su u pitanju žurke.
Mene to, ja sam to izgustirala. Da, pa probala si... I meni je to onako, meni su žurke šabloni i to se stalno dešavaju iste stvari, a mene jednostavno priroda ispunjava, da se osjećam snažno, da idem da gledam nova mesta, to je ono što mene motivisalo tamo i zato sam i odabrala tad Lake Placid naspram Ocean City, koji je bio grad za party, za druženje i za sve to. Ja sam više, da kažem, ovaj drugi tip. Da, okej, znači i to je lepa paralela, imamo Ocean City, ko hoće da ide da se zabavlja sa društvom, mogućno da radi više poslova, Lake Placid gde isto manje mesto, možete isto da radite više poslova, priroda je fenomenalna, Lake Placid čak ima i održava se takmičenje Ironman, tako? Tako je, da. Tako da je to negde povezano i sa crossfitom i sa ljudima koji žele da treniraju, da probaju nešto novo. Treća godina, to je četvrta, nebitno treća lokacija, Newport, kako to porediš sa prve dve lokacije? Newport je onako kupio mene za sva vremena. Imali ste i prezentaciju u lokaciji Newport ovde u kancelariji i prikazivali ste snimak dronom, cijelo to mesto i ja se sjećam, to sam čak saznala druge godine kad sam već išla, odlučila se da Lake Placid, ja sam definitivno idem tada, ali zbog momka s kojim sam išla treće godine, ja sam se odlučila da idemo na istu teritoriju, čisto da bar jedno znam kako da se snađemo. I onda sam ja četvrte godine otišla u Newport i ja sam bila odugovana, zato što je opet priroda bila u pitanju i bila su onako gradić koji je imao posebnu dušu, skroz različitu od Ocean City-a i od Lake Placida. Ovde je i različiti tip ljudi bio, znači ovde je, da kažem, i neka, da kažem, ljudi koji su materijalno ispunjeni u životu i ceo taj, da kažem, i naselje je tako izgledalo, znači bukvalno disalo je tom nekom snagom jer su to bili kao dvorci. Znači meni je to bilo fascinantno da jedna... Da, arhitektura je bila nevjerovatna i još je bila na okeanu, tako da mene je to onako oduševilo. Da, istorijski i lokacijski Ocean City je negde u blizini Vašingtona, Lake Placid je skroz severno blizu granice sa Kanadom i Newport je negde između. U stvari Newport je u tom delu New England gde je počelo naseljavanje Amerike, tako da stvarno ko ide u taj deo istorijski može stvarno dosta da vidi i razlikuje se od ostatka Amerike, apsolutno. Da, jako se razlikuje. Okej, reci mi, zašto si to smo pričali, da li si, rekla si da si radila više poslova, kako si uspela da kombinuješ te stvari, da radiš više poslova i zašto si onda se odlučila kasnije da radiš samo jedan posao? Da, tu dolazi taj moment mijenjanja moje ličnosti, jer jednostavno, kao kada kreću ljudi mladi tamo, misle da je sve u tom novcu, da se to osvoji, da se to posjeduje, da se to kupi, da ovo, da ono. Međutim, ja dolazim, eto, te prve godine mi je najveći šok bio da ja dolazim da ja ništa videla nisam. Znači, ja nisam živjela tih koliko, 4 meseca, ja sam radila. Znači, ja nisam živjela u Americi. Tako da me to toliko motivisalo da posljednje godine apsolutno i ne tražim nego sam radila jedan i moram priznati, valjda zbog energije i zbog moje svežine svaki put. Naravno što ja ne mogu da kažem da sam tad zaradila više nego prethodnih godina kad sam radila više poslova. Da, radila si pro sebe, tako da i tu se stvarno osjeti kad ste raspoloženi i to što smo pričali i prethodnih epizoda da morate biti nasmejani, morate biti komunikativni i sve te stvari utiču stvari na vašu zaradu. Reci mi, šta si radila na programu što je onako tipično američki? Tipično američki je jedna mene, kako da kažem, neobična stvar, a to je da se iša s mokrom glavom svuda, to je s mokrom kosom. Aha, okej. Da, jer jednostavno, mi u Srbiji imamo promaju i nigde se ne ide, da, srpska promaja, da, i ovde se ne ide nigde s mokrom glavom, 2 sata nam što opereš kosu. A tamo su moje koleginice dolazile mokre glave, najpoštenije, radile pod klimom. Ja sam bila upoznala, kako se Srbiju ništa, a meni mama kaže da će me pukći promaja. Promaja, upajem bojler, te dve stvari nikako. Te dve stvari nikako. I ja probam jednom, dođem ja s mokrom kosom, ona se osuši oča s poslom i ništa. Ja prvi put ono ništa. Živa, zdrava, super. Meni se, na primjer, to je najzanimljivija stvar koju sam tamo vidjela. Jesi to i nastavila kad si se vratila u Srbiju ili zbog mama ipak
Dok mama ne vidi. Ok, to mi se sviđa. Reci mi, šta si uradila u Americi što ne bi možda imala priliku da uradiš u Srbiji? Jedna definitivna stvar jeste da sam skočila iz aviona. Okej, pa dobro, nadam se. Naravno, ne bi bilo ovdje. Koje je to mesto bilo, gde si skakala? Lake Placid, ali tada sam sa drugaricom koja mi je bila cimerka, mi smo jedva nekako našli auto da odemo, pošto je to bila kao da kažem država pored. Aha, u drugoj lokaciji je bilo. Da, tako da je to bio poseban put za sebe, to je bilo nešto fenomenalno putovati kroz Ameriku, nas dve same sa navigacijom i odlazak tamo i to je bilo za moj rođendan. I čak su da kažem, to mesto, oni su imali organizovano nešto za neki festival, nečega i nisu mogli. Kako sam ja njima rekla da ne je rođendan i da ja želim da to uradim prije svog 21. rođendana, oni su rekli doći. Može. Može. Ok, ovo je, znači, savjet, ako nešto ne može, recite, danas je rođendan. Da. I to je bilo nevjerovatno iskustvo, jer ne bih se imala da priuštim tu količinu novca, ne bih ozdvajala za tako nešto. A plus, tamo su oni bili maskirani u ona odela, kravica, kozica, sve živo. Tako su skakali ti što su nas snimali. I baš su onako to iskustvo da ja dolazim, ja mi ne slušam ovo, pošto mene tuku adrenalin, ja ne slušam šta ja treba da radim. To je skakanje, sam morala objasniti ljudima, to je skakanje u tandemu. U tandemu, da. To sam ja radio, znači zavezana se za instruktora, ne moraš da razmišljaš i samo se prepustiš. Mislim, treba da razmišljaš, ali. Ok, da, ono kao po tim adrenalinom možda i ne moraš. I taj moment, stvari, koji moment je bio najzanimljiviji, najstrašniji? Najzanimljiviji je taj moment slobodnog pada, da ja vidim kako je zemlja okrugla i da taj, znači, bestežinsko stanje meni je bilo predivno. Znači, na videu se vidi tačno da ja ne skidam osmeh s lica. Znači, ulazim i vazduha, ja se smejem od uveta do uveta jer... Da, imaš onaj moment, kao kućan. Da, ali adrenalin te... I jesi radila taj dan ili to ti bio day off skroz? Ne, day off, ja sam naglašavala, znači ja kako dođem na posao prvi dan tamo u junu, ja kažem ja 22. uzimam jedni dan. Skači, da svi znaju. Ne, svaki put je tako bilo, jednostavno. Volim rođendane i pogotovo ti godine kada sam bila sama, želela sam sebi da ulepšam taj dan, bez obzira što mi najvoljaniji nisu tu, tako da, eto. Super. Reci mi, iz ove perspektive sada, išla si 4 godine, 5 nisi uspjela, dosta si stvarno u tome, verujem da većina ljudi koji te zna i dalje te pita, to će trajati već par godina, jesi još ove godine, gdje si Amerikanka, ti si se vratila? Ti si se vratila, kao da je stalan posao. Koliko misliš da je Work and Travel promenio tvoj život i uticao na ono što se sad dešava i čime se sad baviš? Work and Travel je bio definitivno prekretnica u mom životu. Ja sam bila potpuno drugačija osoba pre Work and Travela i bila sam jako povučena, nesigurna, da kažem, išla sam i sa torbicom, onako, već sam bila, mislila sam da ću ići u jednom pravcu, da kažem, tog oblikovanog načina života koji nam je plasiran i odlazim u Ameriku i menjam potpuno, znači, percepciju života, da mi više nisu bitne ni te materijalne stvari, nego shvatim da želim da budem finansijski slobodna, da želim da mogu da putujem kad ja hoću, da jednostavno mogu da se spakujem u roku 10 minuta i da odem na drugu destinaciju, da mi nije teško, jer znam da uvek mogu da se vratim. Tako da, jednostavno, i naučila sam da živim u trenutku, da više ne radim da bi radila, nego da živim. Znači, da moj dan, posjedujem svoj dan, da posjedujem svoj život i da biram sve što ću raditi u njemu. Tako da, sad sam ova ličnost koja sam zahvaljujući Americi. Sjajno. To je to za danas, ljudi, hvala vam. Hvala tebi, Sandro, što si nam bila gost. Sljedeće nedelje ćemo imati novog gosta, tako da stay tuned.